Ja sam obišao prvo stadion da vidim sve. To je bilo u korovu. Ja pitam gde su ljudi, niko nije zalio teren. Ko zna koliko dugo vremena. Ekipa treba da se okupi za 4 dana. Od tada je iz operativnih prihoda kluba investirano negde oko 10 miliona evra. Ja bih rekao prosto da bi se stvari dovele u red tamo gde treba da budu. Faktički ovo je njihov dom i njihova kuća, duga kuća. Pa mi radimo već plansku dokumentaciju, sigurno da će Crvena zvezda mora da dobije novi stadion. Ali da, saglasan sam sa tim i iskreno radujem se ovoj promeni, da se osveži Marakana.